Vlogmas kraj! Ljudi, krećemo. Nije bitno da li znam pričam, bitno se snima Vlogmas. Ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Vlogmasa. All I want for Christmas is Vlogmas. Imaćemo njelku, ono budget. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Znači, ljudi, imali smo neke nepotrebne troškove u životu, 300 evra nam je otišlo, neplanirano. Što znači da nemamo puno para za dekoracije, bukvalno treba kupim gaće. Znaš da sam dve bacio, skoro pukao mi gaće, dvoje gaće. Ovo nije kukanje time, ovo je Vlogmas time! I imam kupimo ljudi dekoracije za 500 dinara. Prvo da namestiš glavu u kameru, kao da im koliko možda priđeš. Znam sam. A što je, samo ako uraješ? Aaaa! Vidite ovo, ljudi? Vidite ovu posikotinu? Gledaj, ovo sve mi god si iskla. To nije čaravno. Je li ispod 500 dinara? 5000 dinara da znam razovi. Nope. 300 dinara. 300 dinara i to nema ni pravo lišće, nego kao... Ovo može vjeći napraviti. Jednak je bilo 150 dinara. Jednak? Ljudi, imamo sada ukras od stiropora za 100 dinara. Ovo je za sad jedini spas. Kada mi da stilke za 69. Nice. Može jedna fotografija zbiti? Može, potpuno. Iako nam se svidjela, a ovaj jedna ilka je bukvalno ceo naš budžet, 500 dinara. A realno ukrašena je, vrat. Ostavio sam gotu, ja mrzlo čekam u kasi. I šta se desilo gotovo? 616 dinara. Sad ćemo da vratimo nazad onaj jedan ukras. Nemo. I tražimo pare. Nemo. Ovo će, što je izdalo to stvari irva si. Nakon na kasi, ovako ljudi iza mene ispred mene kupuju ovako ogromne ukrase i eksu, ja onako pet ovih mali kao, evo ga, 616 dinara. I čao ljudi, ovo je Dario, to je okej, ali jedna stvar fali, to nije dovoljno u novogodišnjem duhu. Jej, gdje mi jelku! Aaaa, Vlogmas time! Vlogmas, ja ću pasiti bukvalno. Posle da bole te leđe u šinu, osi, gledaj što radiš. Vlogmas time, pa vam mrak, izišlo je sunce. Pa vam mrak, izašlo je sunce. Aj, skrivio se. Bro, izaš kao... Kojeg znaš, ne možeš se podići tako, ej! Pocijepat ćeš. Plan je bio da napravimo jelku papira, ali ja mislim da to je jako lame i da neće izgledati dobro. Tako da poredimo ovom neku malu šumicu, idemo da ulovimo jelku. Koliko cute hrana za vrapce sad preko zime da jebe. These nuts, ovo je više za veverice, brat. Nice one, bro. Nisi video, brat, prolaziš ovdje stalno. Prolazim stalno, nisam vidio. Ja sam vidio to. Damn, this is cute, bro. Da, ima i tamo kućica. Ova kućica je malo potrošena. Renoviraju. Renoviraju. Nice, ajde mi, brate, trebamo naći našu granu. Ajde, ajde. Ok, pred nama ima brdo tih nekih šumaraka. Međutim, ovdje puno se šetaju kerovi i puno ima pupsova. Da, brate. Glavno mora biti oprezan da ne stanem u govance. Imam jako veliki patki, tako da ću ja da stanem prvi. Znaš kako kažu? Jelku. Kako kažu? Ono što si ti, to se lepi za tebe. Cipele, sad je tu vest. Neko je stao u govnu i onda se odustao patika. Stop. No, I gotta throw the whole thing away. Da. Neko ostaje cipele i to je to. Zašto ima sveća ovdje? Ajde vidimo. Znam da nije tu vesić, ali mogu da pogledam. Godzinoj glavi sad smo ubijici i narkomani. Ljudi, bit će druga epizoda, odlučili smo definitivno što se tiče istraživanja smeća po BG-u. Samo čekamo vesića da dođe opet vamo. Ali ja ne mogu da sačekam vesića da im šta je ovdje. Ovo mi izgleda kao da se više moraš cimati da doneseš i baciš u šumu. Ne da baciš u kontejner koji je svuda. A uglavnom nema jelki, mi tražimo jelki. Sjetam se još nečega. Ovo što si rekao. Šta? Kako zračiš, tako privlačiš. Čujem ti priču, brate. A ćeš tako govno, znači već vidim na čemu. Neću. Tako karma će se osjeti 100%. Neću. Vidio ovo, neću ključe. Šta je neću tako? Pa ne znaš šta da nemo. Mako stavimo bude još vidljivije. Sad će nam više granesti bolesne. Mora i jedno. Seems fine. Wow, aj uzmem u zemlju. Nije zemlju. A
Ajde, idemo na drugo. Znači, mora mišljenje da ima baš zemlja samo. Nismo propali, nije da nemamo para, nego trenutno nemamo para. Sad čuješ komunalna policija staje. Hej, odakle nam ta jelka? Nije našna, ej, hej! Zaboravili smo da upalimo mikrofon. Sada ide voiceover. Ha, ha, gledajte ljudi, našli smo mahovinu. I mahovinu je jako cool. Vidi, ima i pečurkice. Pogledajte šta ja imam. To je ašov kašika. Sada ćemo da trpamo zemlju i da posadimo drvenice. Ljudi, ako delujemo kao da smo propali, nismo. Mislim, jesmo. Jesmo, ali bit će bolje. I ako imate para, ako hoćete da i dalje imate para, morate štedite. Jer morate staviti zemlju u vazu. Kaže se u vagu. Šta? Šalim se. Oh, that's cute, bro. Uiii, imamo jelku. Si svesna će ovo za dva dana sve da otpadne? Ne, to je zimzeleno, to neće otpadne. To je zimzeleno kad ima koren, brate. Onda samo zim. Oh my god, ovo je strašno, brate. Šta je ovo? Kao smo djevom ušli neku apokalipsu, brate. Da. Kao onaj film 2020. Ja, ovdje se mogu snimati taj film lagano, brate. Ja se bojim. Šta je? Oh my god! Šta je? Oh my god! Ja ne smijem, šta je bilo? Drži ovo. Da snije tvoju reakciju kad vidiš. Ajmo tamo. Gdje ću? Tamo šeti samo i kad vidiš da snije tvoju reakciju. Ne, ovako je strašno. Nije strašno. Šta, ovo tamo? Vidiš? Kućica. Kućica na drvetu. Da, brate, šta je ovo? Šta je to? Ne znam šta je. Može neko živi. Ma da, gdje bre, živi. Ma živi 100%. Ma si ti normalno? Živi 100%, ja sam vidio tu ljude. Jeste, ono više tamo. Kola živi neko. Ma ne živi niko, Goc. Ajde! Ajde! Goc mi za neko tu živi. Uuu, krakunđula se nastavlja. Ovo je ono prava avantura, samo smo krenuli i našli smo na nešto. Jako čudno. Goca nešto ne izide, Goc. Iškreno, jako je creepy, brat. Oh my god, ljudi, gledajte ovo. Ovo je neki kurs, brate, za trčanje nešto. Ovo je neko larpovanje. Neki što igraju larpove su tu. Pa je neki štin stoji drveni. Ovaj klip će biti, imamo clickbait. Našli smo skrovište u Beogradu. I stvarno, jeste brat. Jeste, ovo je nešto brat, ovo je pro nešto. Ovo je neki kurs da oni treniraju. A nije, ovo su klinci neki brat. Gledaj, piju su kiće brat. Gledaj, imaju i štit brat. Ovo je preživljavanje što smo mi snimali, samo što smo odustali i srušili na šumu. Da, ovo bi nama bilo lako da mi nismo odustali. Gledaj, imaju gore kao ono da... Imaju vidikovac. Vidi, imaju ovo za provlačenje. Tu ćemo god sad dolazimo i treniramo. Može. Ne, ovo je Dan Noguera. Jocko, 30 godina ima samo, skloni ruku. Samo ovo ne znam šta će im. Vidi, beži od mene. A vidi ga. Ovo više nije vlogmaš, sad se pretvorilo neko istraživanje. Krakonđulamaš. Znaš, ima neki kurs za preskakanje, što ovdje za pentranje. Eto, ideš ti, nećeš ideš, nećeš ideš. Pa ja sam mislila tu neko živi. Tako se u životu, mnogo prilike ćeš popustiti. Mogu te neko ubiti ovdje, brat. Kaj je tebe neko ubio nekad, ajde reci. Ali ti kad niko ubio? Jest, pa se isponovala. Prvo, zašto sad u tvom snu? Nismo u mom snu, da smo u mom snu bila bi kera u stanu koju ti neće da mi kupiš. Šans. Ono smo tvoje noćne mori. Da. Ovo kad puno se mimuješ. Probudi se. Goc, probudi se. Goc. Oh my god, ljudi. Sanjam se kako živim s Darijom. Oh my god, živim s tom stvarno. Ne. Ne. Tam, ali mi videla se. E, ono kad te nerviraju hejteri. Prestam da će. Isto prednosti kad nijete puno para za ukras je što brzo okitite sve. Gdje ćeš ove godine za novu godinu? Gdje? Na jelku, zašto sam vrh. Izgleda onako slatko. Da, i više ove dvije, to sam sin stavio. Bravo, Dario! Ti si uništio Christmas spirit. Ti si...
Oh my god, ljudi, ovo je pravi vlogmaš. Te sviđa? Da, vidi, oj, to su naše. Ja sam zadovoljan, mislim. Ja isto, baš, boja su baš lijepa. Tako, idemo, može, ćao. Ćao.